Mi smo ranije imali jednu vrstu odluke koja je bila vezana za poljoprivredu. A to je da kredite koje sami poljoprivrednici u to vreme, ili sad u ovome slučaju privrednici koji podižu kod određene banke, da grad Pirot subveniše kamatu, što je jako dobro danas da podignete neki kredit koji vam može pomoći dosta toga i da vam neko kamatu koja nije mala vrši subvenciju, to je, ja mislim da je to prava stvar. I normalno tu postoje neka ograničenja, sigurno da ne može da se podigne neka velika suma novca i tako dalje. Znači, to je samo reč male i srednje preduzeća, pa ćemo da vidimo kako će to da... Znači, kao u praksi se dobro pokazao to subvencionisanje kamate kod poljoprivrednika, pa evo... Jeste, evo, mislim da će se pokazati i ovde dobro. Verovatno nekome treba oprema, nekome treba ovo, nekome treba za početak neki i tako dalje. Da ne bi ulazili u sve to, u razredu svega toga, čućemo i na samoj skupštini, ali mislim da je to to. A ukidanje Fonda za zaštitu životne sredine opštine Pirot, da li to podrazumeva da će se formirati fond grada Pirota ili se totalno ukida ovaj fond za zaštitu životne sredine? Taj se fond ukida totalno, pošto zakonom je predviđeno da mi ne možemo da imamo takav fond, država ga već ima, prema tome mi to moramo da poštujemo. Ostale tačke su nešto što je u redovnom funkcionisanju skupštine, tako, davanje saglasnosti, izveštaj o radu javnih preduzeća, ustanova kulture. Evo, ja kad spomenem izveštaj o radu javnih preduzeća, ustanova kulture, svi su oni podneli završni račun. Da li je neko bio pozitivan ili negativan u tome delu, za sad, hvala Bogu da su sva javna preduzeća pozitivna i da su ostvarene neko vrsto dobiti, kolika je, tolika je, ali ne padaju na teret ni budžeta, ni građana, što je jako dobro i malo je takih javnih preduzeća na teritoriji Republike Srbije. Ali, kažem, ne znam, valjda je zakonom tako rečeno da sad mi moramo tu opet nešto da pričamo o tome i verovatno će biti odbornika koji će da nešto... kažu o tome, jer ima onih koji sve znaju, pa vjerojatno i u tome delu će da iskoriste priliku da se malo više reklamiraju, odnosno njihovo znanje da pokažu iste oblasti. Mada, kažem, završni račun je urađen, predat, uprava prihoda koja je najkompetentnija za to daje svoje mišljenje, pa kaže dobro je ovo, loše ovo, doradite ovo i ovo. Mislim da je to za mene najbitnije, a ovo sa što ćemo tu... To je više za mene zakonska obaveza. Ono što kada krene skupština, ovaj sednica skupštine, jeste ona dopuna dnevnog reda. Do kada odbornici imaju pravo da predlože neku dopunu dnevnog reda? 48 sati pre početka same sednice, kad je u pitanju dopuna dnevnog reda. I ta dopuna mora biti iz dela skupštine, odnosno skupština o čemu mora da raspravlja. Ima neki dopuna koje neko predloži, koje nema veze sa skupštinom da raspravlja, te se obično dopune i odbijaju. I amandmani koji isto mogu da budu upućeni, a to je 24 sata pre početka same skupštine, izuzev ako to u nekim vanrednim situacijama i vanrednoj sednici, gde je dopušteno na samoj sednici da se donose amandmani, predlozi ili dopune dnevnog reda i tako nešto. Međutim, mi imamo redovne sednice i nema tu nikakvog vanrednog stanja da bi se tako ponašali.